Milton Videos. Ovo je Balkan. Dobar dan i dobrodošli u još jedan video zapis na ovom kanalu. Šta reći? Koju posku parati? Kome? Gledajte photoshopiranje youtubera, serijal u kome ja, Milton, AK 47, šalim se, smeh, humor. Ovim video zapisalom se svašta završava, svašta i počinje. Završava se ne baš tako uspješna godina za moj YouTube kanal. Završava se ne baš tako uspješna dekada za moj YouTube kanal. A počinje nova sezona photoshopiranja youtubera, koji ćete imati priliku, to jest već imate priliku da gledate photoshopiranje youtubera, a ne youtuberke, kao što sam uglavnom radio, to jest ne uglavnom nego stalno. Zbog pregleda, logično. Ali pošto je kraj 2019. početak 2020. 21. vek, znači ovo neće imati toliko pregleda kao i pre. Kontam da će više devojaka gledati ovaj serijal, ako me razumete. Ustručavam se da pričam o toj temi, ali mislim, ovi video zapisi će svakako biti demonetizovani, tako da ću verovatno skinuti tu lako za jezika i pričati svašta. Krenuo sam po inerciji od najpopularnijih balkanskih youtubera koji snimaju na jezicima bivše SFRJ, pa me je to dovelo do muđe. Ne očekujte da ću baku prasta sledećeg, jer ne mogu da gledam onu facu više 10 minuta. Mislim može, ali da go nakazim za manje 10 minuta i da to bude photoshopiranje. Ali njemu nakažavanje nije potrebno, ako me razumete. E pa, pošto je muđe na redu, imam vam za ispričati jednu priču. Da, neću komentarisati ono što ste mislili da ću komentarisati, ono kao dramicu u vezi čestitanja praznika, jer ne bih da se mešam u nešto što ima veze sa religijama, jer ono, nisam baš neki ljubitelj religija. O čemu sam beše ona priča? Ja sam vam pričao o priču kada sam išao sa muđem da kradem bakar od Dragana Letičara i Surdulice. Što bi se rekao, pravi smo bakar. Pas, to je ovako izgledao. Ja sam tako išao i sakupljao paučinu koju bih posle prodao na kilo, znaš, strašno dobar biznis. I muđe je pored mene prolazio na električnoj metli koju je Belmiga dobio od nekih sponzora. I mi se tu tako upoznali, ono, skontali su onako baš obojica skroz, imamo smisla za dobar biznis. I u tom trenutku dođe jedan moj drugi, predloži nam da krademo bakar. A kod koga ćemo nego kod Dragana i Surdulice koji je imao toliko bakra, pazite, imao, da je koristio žice da kači slaninu u pušnicu da se dimi. Pazi sad, kako smo mi to isplanirali. Znači, njemu je taj bakar stojao u garaži sa kolima i alatom i tim tako svaštarima. Mi smo ušli u garažu gdje je bio bakar i još nešto zanimljivo, a to su bile merdevine. Oduli smo koji šaf na merdevinama i otišli da nas niko ne vidi. Posle nekoliko dana čitam u novinama: Dragan iz Surdulice pao sa Burj Khalife. Dragan iz Surdulice 69 električar pao sa bandere visine 3 metara u petak i trenutno leže na intenzivnoj nezi. Sve kao pomazano, razumeš? Uđemo mi opet u garažu i uzmemo bakar. Sad, nam nije bilo jasno zašto ga prvi put kada smo ušli u garažu nismo uzeli, ali nas iskreno bojao tuk jer je bakar, razumeš, vredno je truda. I tako se muđa obogatio, a ja sam zadržao slaninu koju mi je pojao Šaban, jebi ga. I eto, tako, muđa mene zajedno. I to je to što tiče ovoga klipa, vidimo se u sledećem. Što ovi klipovi budu bili podržani i to ću ih ja češće izbacivati. Nadam se da razumete. Pozdravko.